Danas vam pripremam jelo koje je mene moja baba naučila. Ovde nema savremenih sastojaka, sve je potpuno jednostavno, brzo i može da napravi svako. Priprema je ovde dosta jednostavna i započinjemo je sa jednom velikom glavicom crnog luka. Luk naravno naseckamo. Bravo. Luk prebacujemo u jedan veći tiganj. Dodajemo 50 ml ulja i nosimo na vatru. Tiganj stavimo na srednju do jaču vatru i kad krene ovako luk polako da se prži, malo ga posolimo kako bi ispustio višak tečnosti, a samim tim bolje i omekšao. Dok se luk dinsta, a njemu treba nekih 10 minuta, ugulit ćemo krompir. Potrebno nam je 1 kg krompira, pod uslovom da nije ovako loš. Ukoliko je ovako loš, malo više. Količinu krompira možete da stavite i po svom izboru, u zavisnosti od toga koliko vas ima. Ja sam pogodila turu krompira, ne znaš koji gori od kojeg. Kada se luk ovako isprži, dodajemo 400 g mlevenog mesa, dodajete mleveno meso po izboru i sipate otprilike pola čaše vode, 100 do 150 ml. Ovako ga varjačom razdvojite tamo gde je potrebno, izmešate sa lukom i dok ne provri, vratite se krompiru. Krompir naseckamo na kolutove. Kada iseckamo luk, vratimo se kod mesa, pa dodajemo začine. Začine uvek možete da dodajete po želji. Ja dodajem 1 kašičicu suvog začina, pola kašičice bibera, 1 kašičicu crvene mlevene paprike, kašičicu koja mi je upala u so, to niste vidjeli, i pola kašičice belog luka u granulama. Obično stavim malo više bibera nego sad, zato što mi volimo začinjenije. Nastavim da mešam dok skoro sva voda ne ispari. Nije potrebno da ostavite da ovo bude potpuno suvo. Nekoliko minuta dinstanja i gotovo je. Pošto će se još dodatno peći u rerni, nije potrebno da dinstamo tako dugo. Dinstam sve još nekih 2, 3, 4 minute, ugasnim vatru i idem sa pripremom dalje. Vratimo se za sto, vratimo našu kesu, pa ogulimo 1 kg tikvica. 3 manje, 2 veće ili meru koja vama odgovara. Sad i tikvice iseckamo. Njih ne morate da sečete jako tanko kao što sečete krompir. Krompir uvek se seče tanje. Potreban vam je jedan ovako pleh za đuveč. Uspete malo ulja, pa dno podmažete. Zatim slažete krompir. U donji red složite više krompira. Za odgore ostavite samo malo, jer tikvice puštaju vodu, pa je ovaj krompir baš zgodan da upije sav višak tečnosti. Sad uključite rernu da se zagreje na 200 stepeni. Sledeće što radite je da slažete tikvice. Ovako malu količinu i tikvica i krompira ostavila sam za odgore. Sve ću sada da posolim. Pošto nisam krompir posolila, posolit ću tikvice malo više, pa će ta so proći i dole. Stavljam zatim meso.
Meso ovako rasporedimo da svuda bude ravnomerno, koliko je to moguće, naravno. Ako volite više mesa, stavite više mesa. Ako volite više tikvica, znate već. Isto tako i sa krompirom. Ovo nisu striktne mere, ovo je više ideja kako možete da napravite jedan letnji ručak. I sad malo ovih tikvica koje su preostale stavimo od gore. Ja sam ovu, kao ne morate da sečete tanko i onda odsečem panj. I sad malo krompira. Od gore vam nije ni bitno koliko ćete popuniti i šta ćete staviti. Ja to sve obično ovako. Ali eto, za potrebe videa seckala sam. Pa sad kome je kako lakše. Malo obrešete ruke, pa opet sve posolite ovako od gore. I sad da napravim preliv. Ovakav preliv je pravila moja baba. Ne znam kako vi, ali ona je ovako. Jedna puna kašika brašna, 200 ml vode, ali prvo razmuti ovo brašno sa manje vode, jer je onda lakše razmutiti sve grudvice nego kad ima puno vode. Pa malo soli, sad ću ovu sol, što mi je upala paprika, taman. Pa ostatak vode, pa nekih 100-150 ml mleka. Nikad ona to nije ni merila, nego ja to sad onako sve što sam odokativno radila, pa da otprilike izmerim. Uzmete pleh i prelijete. Brašno je uvek koristila da napravi onaj kremasti sos. I sad ovako promućkate, pa pogledate dokle ima vode. Ako vode ima do mesa, nemojte ništa dodavati. Ako vode nema do mesa, dodajte vode, jer će tikvice ispustiti višak vode i onda da vam ne bude previše. Uvek sipam ovako sa svake strane pomalo, baš zbog ovog priliva od brašna koji sam pravila. Tako. Pa da se sve ravnomerno promeša. Ovako malo sve promućkam. Pa stavim foliju. Foliju može i ne mora. Držat ću je otprilike nekih 20 minuta. Vredno se zagrejala i nosim da se peče. Izvadila sam usaku posle sat vremena pečenja. Na 30 minuta sam skinula foliju i ostavila tako da se peče. Vraćam sada da se potpuno zapeče od gore i da ovaj višak vode ispari. Musaka je gotova. Vreme pečenja je između sat i 30 i sat i 40. Stavim ovako valjaču, preko stavim krpu da se prohladi, a za to vreme ja pravim salatu. Najčešće pravim zelenu salatu ili kupus salatu, zavisi od sezone. Odlično se slaže zimi sa kiselim kupusom i cveklom. Svež krastavac ili salatu od krastavaca i pavlake vam nešto i ne preporučujem, jer sa njom se baš nešto i ne slaže. Malo soli, malo ulja, malo sirćeta, malo vode i sad sve to promešam. Samo da vam pokažem koliko je sve fino, sočno, mekano, rastresito. Pogledajte. Predivno, predivno, a ukus fantastičan.